Nema veze, vidjet ćemo. Nemoj da je vučiš po zemlji sam. Ok, ljudi, Jelena i ja idemo da uzmemo moje figure iz auta i kupio sam neki joystick da možemo da igramo igrice, ona i ja, jer ja ne mogu na tastaturi da igram. Šta, hoćeš da te snimam, hoćeš da se vidiš? Neću da te snimam. Posle ću da je snimam. Kako trčkara iza mene, pošto ja hodam brže nego ona. Da, idemo da uzmemo taj kontroler i da uzmemo moje figure iz Mitsubishi Eclipse-a. Evo ga, ja ću snimam u sekvencama, ljudi, zato što nemam puno baterije na ovoj kameri koja snima u pravih 4K. Ali moram da spojim sa telefonom, pa onda telefon uzima bateriju, ne znam koja je fora s tim. U svakom slučaju, idemo. Jelena se već smrzla, to se vidi kod belih ljudi odmah. Samo malo. Ali idemo da uzmemo taj joystick. Prvo idemo po joystick, pa ćemo onda da uzmemo figure. Idemo da posjetimo Mitsubishi, da vidimo na šta liči taj auto, stoji već 2 godine. A da, rekao sam da ću ispričati priču što se tiče Mitsubishija, jer je bio, pa, faktički kao ukraden 8 meseci. Tako da, pripremite se za to, sledi priča i šta sam sve uradio na tim kolima i šta ću tek sve da uradim. Iako nemam više volje da ulažem nešto para u to sranje više, ali da. Moram da ga stavim na točkove, ne na noge, nego na točkove, što bi se reklo, da. Ne znam da li je dozvoljeno puštiti na YouTube. Da, ne znam da sam rekao, imamo pola sata šetnje do tamo. Ništa, idemo da vidimo gde je to tačno. Plan B, jebi ga, kamera se ugasila, tako da nećemo imati baš pravi 4K. Ali ćemo neki 4K imati, jebemo mater. To sam primetio malo, ovaj telefon snima u 4K, ali nije to onaj 4K. Napravit ćemo grickalice, tople napitke. Otići ćemo da uzmemo, šta ćemo, neko piće da uzmemo? Ili imamo za limunade još? Idemo da uzmemo neko piće, pa ćemo da igramo Fortnite i onu drugu igricu, jel? DC Universe. A sada idemo da pokupimo to što nam treba. Mnogo je ladno, ljudi, idu kurac. Nisam vidio žbun. Što me gurnuo. Znači, strašno. Mislim da imamo još dosta da pešačimo. Tek smo krenuli. Samo što ja, kao što sam rekao, snimam u sekvencama. Pa ja mogu i brže da hodam, ali ja zbog tebe sam onako opušten. U svakom slučaju, da, idemo da pokupimo to. Da, jedno čekam, mislim da ćemo prvo da sredimo orman sa figurama, mislim da bi to bilo okej. Da ga malo prebrišemo, da ih poređamo, da izgledaju do jaja. I tamo ćemo pokazati koje figure imamo. Tako da ova epizoda će biti dosta, barem za mene, zanimljiva, ne za sve. Ne znam, vidjet ćemo. Da. I koliko sam video, ljudima se sviđa, mislim ljudima, tim nekim, čim su oni počeli da komentarišu, njima se sviđa što je Jelena u mojim videima, što ima ovo muško-ženske prepirke, konverzacije i šta ja znam. Tako da, dok je Jelena tu, radit ćemo to, dok Jelena ne ode kući. Evo ga, odradili smo, uzeli smo ga, mnogo prijetan čovjek bio. Sad ćemo da vidimo da li radi, trebalo bi da radi. Sa kablom je za 15 € i ne očekujem nešto pretjerano, ali čisto da može da se igra, da možemo da streamujemo. U svakom slučaju, sad idemo do auta, da uzmemo figure iz auta i onda dolazimo, idemo u radnju, da uzmemo neko pićence i onda ćemo da igramo celu noć. Može igramo celu noć. Ajde, znači, ali topli napitak kad dođemo u kući obavezno. Jer sam se smrzo ka... Ajde, nema, ona ne psuje, ja psujem. Ko pička. Ima snega, evo vidite. Ima, ali nije strašno. Baš je ladno, jel? Koliko ima stepeni? Vidimo da li ćemo da uspemo da pređemo. A mi se vidimo ispred auta. Evo ga, idemo u garažu do Mitsubishija. Pa možeš, pošto je jako mračno. Znači, mnogo je mračno ovde. S obzirom da ovo neki parking koji bi trebao da bude osiguran, nema svetla, to je strašno. Strašno i jadno. Ključevi su tu, ali to svetlo. Lele. Evo ga. Pogledaj ovo. Raspad sistema. Ima neka kazna? Nema? Nema ništa, jel? Čekaj da vidimo. Pošto sam kasnio s plaćanjem parkinga 4 dana, ali to je to. Pazi. Tu su figure. Znači to moramo da uzmemo sa nama.
Može da uglaviš negdje to. Evo ti tu. Zaključeno. Idemo sa druge strane. Ok. Ništa, sad ćemo da uzmemo ovu i da odnesemo u stan. Čekaj, ja ću da uzmem jednu, ti uzmi drugu. I pazi kuda hodeš, da ne padneš. Ništa, to je to. Ćao Mitsubishi, vidimo se. Ej, stvarno treba da odvojim jedno 3000 za ovaj auto. Znači 3000 eura. Zašto? 500 eura me izađe prevoz auta odavde do tog nekog drugog grada, jel? Gde taj lik popravlja starija kola. I onda ne znam koliko će mi izaći popravka, ako treba neka popravka da se uradi, ali su verovatno, ja pretpostavljam da su sitnice u pitanju i kad budem to odradio, onda ću konačno znati da li auto dobija tehnički ili ne. Nadam se da da. I onda samim tim moći ću auto da registrujem ponovo i da ga vozim. Naravno, tu onda treba platiti, prijava je nekih 30 eura do 40. Porez na auto se plaća jednom godišnje i za moj auto je nekih 380 eura, zato što nema zelenu plaketu, o tome se radi. Mislim, ima, zato što je benzinac i mogu da ga vozim svuda, ali pošto je pre 99. proizveden, on automatski spada u kao lošije to jest auto koji emituje lošije gasove. I ja to mogu da sredim, ne košta puno, da se to prepravi, da se promeni, ne znam, neki poseban filter u njemu i sad ja znam, u svakom slučaju nemam sad volje za to, to ću kad tad jednom da uradim i bit će onda naravno nekoliko epizoda kakve sve stvari dobije auto, kakav update radim na njemu, to jest šta mu se sve uradilo, šta fali, kako će da izgleda i kako ja radim na njemu. Kao što sam rekao, pitao je Mitsubishi Eclipse D30, prvi auto koji vidite u Fast and Furious filmu, u prvom delu. Tako da, ništa, idemo u stan i onda Jelena pravi neki grickalice, jel tako Jelena? Tako je. Eto, rekli smo, neku picu, nešto na brzinu ćemo da ubacimo. Nema veze, vidjet ćemo. Nemoj da je vučeš po zemlji sam. Joj, strašno. Nema, brate, znači, vidi, novi kontroler, a ćemo da pikamo, brate, igru i da se sprdamo i poslije će sve to biti na mom YouTube kanalu, tako da ko me ne prati na YouTube-u, neka zaprati. Evo ga. Ništa ljudi, Jelena ide danas kući. Evo ga. Ne idem u glavu. Ne volim kad mi tako razbacam, ne volim kad mi sve na mestu, ne znam zašto, možda neka bolest. Uzmem najdeblje parče. A si ti primetila da moje testo i tvoje testo, isto smo pravili, tvoje se podiglo, moje ništa. Meni to ne ide od ruke ljudi, ja koristim normalno. A ja mislila da meni ne ide testo. Kad baš me iznenadilo. Meni neće testo. Neće testo. Pa bio si tu, vidio si sve što sam radila. Ma ni sa ženama mi ne ide, ne samo s testom. Treća pa ti nismo žena. Eto, vidiš, nisi moja, ali nečija jesi. Ona se sad vraća od mene i ide nazad kući mužu. Drugom mužu. Tako je. Šta ćeš? A sutra dolazi ova druga ovdje, jel? Ne, ja uvijek pravim pauzu. Aha, nedelju dana. Pa, tako nešto. Pa dobro. Vidimo se za 7 dana. Pokupili smo figure, samo da vam pokažem. Znači, figure dalje stoje ovdje. Nismo ih poslagali. Kako smo pokupili figure, tako stoje tu. Sretan ti put, Jelena. Sam je živa i zdrava. Nemoj da se brineš, ovo će da počisti ovo što dolazi s jutra. Ništa, vidimo se. Ste mi živi i zdravi. Čestitam sve praznike koji su prošli i koji će da dođu.
I vidimo se u sledećoj epizodi. Jelena neće biti tu.